Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ću vam pokazati kako se menjaju kočnice, tačnije pločice na mom Mercedesu. Vidjet ćete da uopšte nije toliko komplikovano, znači ja nemam apsolutno nikakvog iskustva sa ovim, znači nikada nisam menjao kočnice ili pločice na autu. Verovatno ću u buduće promeniti i diskove i sve ostalo, tako da snimit ću video i o tome, ali danas ćemo samo menjati pločice. Evo da vidite proceduru i vidjet ćete da uopšte nije strašno, znači kako sam ja naučio to da radim. Prosto jednostavno otišao na Google, ima milion snimaka na ovu temu za baš ovaj auto, tako da danas šta god vam treba, bukvalno možete napraviti kuću preko YouTube-a, tako da slobodno na Google istražite tamo. Ovo nije najbolji klip, znači ja možda ne pokazujem baš najbolje i baš tačno kako treba se uradi, ali ovo je neki moj način i kako sam ja uradio. Ali eto, čisto ako budete želeli sami da promenite, da znate da možete i sami, da ne morate uvijek da plaćate mehaničara, da zameni to i da vas odere. Ovdje u Americi se to plaća mnogo, mnogo para, znači plaća se preko 1000 dolara, on zamene pločice bukvalno, tako da nemojte bacite pare. E sad, za ovaj danas projekat sam pozvao mlađeg burazera da mi pomogne, tako da hvala mu na tome. Računajte da će vam trebati pomoć, možete i sami, ali je mnogo lakše kad je dvoje ljudi i kad dvoje ljudi radi na ovome. Ali hajde da ne dužim puno, nego da se bacimo polako na posao. E, ljudi, evo ovako, znači da vam objasnim kako se ulazi u servis meni i kako se menjaju kočnice, znači kako se ulazi u mod za menjanje kočnica. Prvo i prvo, šta treba da uradimo je da, znači, u ovom meniju namestimo, pošto je svima verovatno meranje brzine ili šta već, vrlo je bitno da se prebaci na ovaj meni gdje pokazuje koliko je auto prešao. I šta je vrlo bitno? Da spustite ručno. Znači, kad to sve uradite, ugasimo auto. Šta je bitno kad ugasimo auto, ko što vidite svi ovi ekrani svetle? Vrlo je bitno da da otvorimo vrata. Znači kad otvorimo vrata, sve će se pogasiti. E sad, vratimo se nazad, znači zatvorimo vrata. Vrlo bitna stvar. Klikne se start dugme samo jednom. Znači ne dva puta, samo jednom. Ko što vidite, još uvijek ostale lampice nisu upaljene. A vrlo je bitno, kažem, da bude ovo meniju te pokazuje koliko je auto prešao. I dolazimo sad do ovog ovdje. Znači ovaj dugmići kojim kontrolišete ovaj ekran. A šta treba da radimo? Držimo home button i dok držimo home button, u jednom trenutku ćemo pritisnemo OK. E sad, šta je fora? Znači, kako se to dešava? Evo, pritiskam home button, prikazuje se ovo i sad pritisnemo OK. I ušli smo u service menu. I ko što vidite, piše brake pad replacement. Znači kad se klikne to, šta kaže, move to fitting position with OK. Znači pritisnemo OK i čućete pozadi na autu kako se elektronika radi svoje, da li otpušta klip do kraja, da mogu se izvode pločice ili ne, nije ni bitno. Uglavnom, to ono što mora da se uradi. Kad kliknete OK, samo izađete iz auta, nemojte gasiti ništa, izađete iz auta i spremni ste da menjate kočnice. E, ljudi, još jedna vrlo bitna stvar, znači kako se resetuje servis, tačnije na poruka za servis, kad treba zamenite ulje ili kad treba zamenite neke, ne znam, ulje u kočnicama ili šta god, znači dobijat ćete poruke strana na vreme da treba se uradi servis. Znači ja masu tih poruka nikad nisam resetovao, nikad nisam isključio. Mala anegdota, znači dok je auto bio u garanciji, ne samo moj nego i ženin Mercedes C klasa koji je imala ranije, imao sam, ko što svi znate, Audi A8 i sad kad odete u ovlašćeni servis da promenite ulje, na Audiju je bilo 160 dolara menjanje ulja, gde za Mercedes C klasu u tom trenutku menjanje ulja je bilo, ne znam, 300 nešto dolara, što nema nigde logike zato što pre svega je bio 4 cilindra motor, manje ulja, definitivno niža klasa auta i tako dalje, a servis je bio skoro duplo skuplji. E sad, kad sam ih ja pitao što je 300 za moj Audi, recimo 160, oni su rekli, pa u suštini menjanje ulja je 150-160, međutim, da bi resetovali znači grešku, tačnije poruku za servis, onda je 300. I bukvalno sam rekao, prijatelji, neka hvala, samo promenite ulje, a za poruku ću ja sam da se snađem. Čak i da moram da kupim onaj OBD, znači uređaj, svako mi se isplati jer ću ga onda koristiti za još neke stvari u budućnosti.
Tako da sam rešio da to ne platim normalno i nikad više nismo ni otišli u servis, nego smo menjali ulje ili u nekom servisu da blizu kuće gde ja mogu da gledam šta rade na autu i onda sam reset, naučio sam kako da resetujem sam. E sad, kako se resetuje? Znači, isti princip koji za kočnice. Uđete u auto, mora da bude, znači, da piše koliko je auto prešao ovde na ekranu. Idemo ponovo, kliknemo dugme samo jednom. Držimo home button dok se ne pojavi ovo, sad stisnemo OK, uđemo u service menu. Gde se resetuju svi servisi, ovde gde piše Assist Plus. Sad vam kaže da, znači switch on ignition to activate Assist Plus. Znači sad morate da upalite kontakt, stisnemo dugme još jednom. Ko što vidite, upalile su se sve lampice. Pritisnemo ovde OK. I sad ovde ima service data, nama ne treba to, treba nam da idemo ovde gde piše full service. Uđe se na full service, tu sad imaju razni servisi i mi sad odemo dole gde piše confirm service i stavimo koji je, znači oil grade, ja stvarno ne znam koji je, pa lupit ću sad, nije ni bitno, ajde stavimo 229.5 i piše, znači service carried out i mi kliknemo yes. I kaže this cannot be undone, znači a kad kliknemo confirm to je to, ne može više da se izbriše to. Stisnemo confirm i evo full service carried out, znači završili smo servis. Bukvalno svaki put kad rade servis oni to trebaju da urade u ovlašćenom servisu, međutim kažem za to ovde naplaćuju debele pare što je glupost, tako da evo to vam je rešenje da više nemate grešku, tačnije poruka za servis. To je to. To je eto jednostavno rješenje. Ne znam kako u Evropi, da li naplaćuju za to ili ne, ali ja u slučaju da vas deru za gluposti, nemojte da bacite pare, prosto jednostavno kako se to radi. Pozdrav ljudi, pa da počnemo. Sad trebamo normalno ovo, ključ da odvrnemo točkove. E sad, šta bi trebali prvo, da otpustimo šrafove malo. To ćemo posle burazora, nemoj da mi kvariš koncepciju, što me jebeš, brate, to ću da dosnijem posle. Ajme malo da otpustimo samo šrafove, pa ćemo podignemo auto dizalicu. Ovo vam definitivno treba, pošto ne može da se odvrne sa običnim ključem, nego mora malo duži ključ. I to bi bilo to. Ajde, polako dignemo auto. Gde je onaj nastavak? Daj mi taj. Znači sad ćemo samo ručno. Okej, ovo je zadnji šraf. Učemo. Moram malo se pritisne guma ovde. Neće. Evo. Ok. Up. To bi bilo to. Obavezno stavite gumu pod auto za svaki slučaj. Mi ne koristimo danas onaj jack stand ili kako već zovu. Ali ovo će da posluži ako ne daj Bože padne auto. To bi bilo to. Sad šta radimo? Znači skidamo ovaj deo. Imaju dva šrafa ovde pozadi. Jedan je ovde i jedan je ovde dole. Ne znam koliko ljudi mogu da vide, čekaj da ustavim svetlo malo. Znači ima jedan ovde i jedan ovde. Kako se skida ovaj? Tako što koristit ćemo ovaj nastavak. Znači ne znam kako se to zove. T45 je za ovaj model, sad ne znam da li je kad je E300 ili E500 ili šta već, AMG, ne znam koji su modeli sve. Uglavnom treba nam taj i treba nam francuski ključ da bi se držalo ovo ovde.
dok odvrćemo onaj šraf pozadi. E sad ovde ne mora da se koristi znači francuski ključ, nažalost ja nisam imao u mom alatu tu veličinu ključa, tako da sam morao koristiti francuski, ali u suštini ne mora francuski, znači ako imate neki veći ključ koji paše tamo, super, još bolje. Pa, sad ćemo tu trebati dve ruke definitivno. Ajmo ovako. Nep, morat ću druga, kontra. Ti treba onaj nastavak možda tu, da ti udara u taj... Koji? Da ćeš manju gedoru, daj tu za manju gedoru. Daj manju gedoru. Znači, ceo princip je da se ovim ključem drži ovo. A meni se okreće, nažalost. Čekaj, uhvatimo bolje. E, ako koristite ovde znači francuski ključ, pazite da se ova guma ne uvrće kao što se uvrće meni ovde na snimku, znači jer može da pukne i ako pukne morate je zamenite. Ja sam dobio u setu novu gumu, tako da nije bio problem da pukne, ali svakako pazite na to, tako da eto, to je to. Evo ga. Znači, prosto jednostavno probaj da ovde negde snimiš. Mada jasno je koji je princip. Ok, isto to radimo ovde dole. Ok, znači šrafovi su malo ovde zapekli. Ok, evo to je jedan šraf. I drugi šraf je ovde na vrhu. To je to. I... Šta je sad pojenta da iščupamo... Izvadi one kablove prvo, od ABS-a. Ajde, da, tačno. Znači moraju se izvode kablovi, bar na ovom modelu. Imaju tri žabice, jedna je ovde pozadi, jedna je ovde i gde je treća? Treća je ovde. Ako se ne varam, e. Ali ovde je malo drugačije. Ovo je malo drugačije. Evo, okej. Viš, ovdje imam još nešto. A uvrat, gleda ovde što je savijeno, ovo je to. Da, sve to okej. Okej, znači ovaj kabel mora da se oslobodi. I... Šta još? Da, treba će nam, pošto na ovom točku pozadi ima samo... Pozadi samo ima bukvalno jedan senzor za kočnice, tako da se uvijek nalazi na zadnjem desnom točku. Da snimate i dalje. Znači, nalazi se na zadnjem desnom točku i to je ovaj šraf ovde. Znači, ovaj kao zvezdasti šraf ili kako god da zovem, Torex, on mora da se odšrafi da bi se izvodio senzor. Ali, ajde da vidimo da li može... Ne, možeš, ali bolje ga sad zameni odmah pre nego što skineš, bit će lakše. Znači, moramo da odvrnemo ovaj šraf, da zamenimo senzor, to jest da skinemo stari senzor. Evo, kao što vidite, znači, apsolutno nikako predznanje nemamo o ovome, znači ne znam ni kako se koji šraf zove, a kamoli nešto drugo, tako da samo pazite, vodite računa šta se prvo skida, šta se drugo, gledajte šta je logično u suštini i to je to, znači bukvalno ima tri šrafa sve ukupno, ne možete pogrešiti. Ništa, da odvrnemo senzor. On je bio baš lagan, nije bio ni zategnut uopšte. Ali hoćemo da izčekamo samo kabel i onda da skinemo ovo ili ne? Možeš to cijelo da skineš, da ćeš ne zavariš. Kako je ovde spojeno? Znači ovo ti je odvojeno od cijelog ovoga. Od cijelog ovoga. Znači, ali bilo bi tvoran ako možeš da ga vidiš s ove strane, da ga šrat sigurno samo izčupaš. Kapiraš, on je samo kao ovako jedna štipaljka ide na... Da. Ok, znači skapirali smo kako da se promeni, znači treba da se podigne, ima ovaj jedan metalni mali deo ovde, on se podigne malo šrafcigerom i onda odavde senzor izađe iz ovoga. E sad kad smo to odvojili možemo da skinemo ovaj deo i onda ćemo senzor posle na kraju da izvodimo direkt sa pločica. Tako da to je to, skapirali smo foru. Opa, evo ga. To bi bilo to. Sad, šta ćemo morati da uradimo sledeće je da gurnemo klip. Ima specijalan alat, pokazat ćemo vam kako se gura ovaj klip nazad, znači on mora da uđe skroz dole. Jer kad budemo stavili pločice, nove pločice, one će budu dosta šire u ovom delu.
tako da ovdje mora da ima baš dosta prostora, tako da ovaj klip mora se vrati da se resetuje u prvobitan položaj, da se vrati skroz dole. Ništa, znači, umerimo malo svetlo, ok. Ništa, znači pločice, kako se vade, pa ništa strašno, samo malo napred nazad i ispadne. Čisto da uporedimo stare koje su bukvalno, znači, kraj, raspad sistema sa novim. Ok, senzor se znači nalazi ovdje. Mislim da ćemo stavimo novi senzor za svaki slučaj, ali eto, to je to u suštini. I puko je, polomio se. A da, ovo je skroz znači gotov. Ok, ništa, stavljamo polako nove. Kako se stavlja, bukvalno se ubaci ove žljebove ovdje. Malo pod uglom i onda se pritisne i ubaci ovako. I to je to. Prosto i jednostavno. E, sad s drugom moramo stavimo novi senzor koji smo kupili. Ovdje će mi trebati ruke, ne mogu s rukavicama. A ja optimista kao da ne isprljam ruke, jebeš mehaničara s rukavicama. Vrati. Da, to je to. Znači ima ovdje ovaj kao neki pin koji uđe u ovu rupu ovdje i ovdje se zakači. Tako da to je to. Prosto i jednostavno. To bi bilo sve. Isti princip i sa zadnje strane, doduše malo je teže jer se ne vidi ništa. Tako da ćemo sad tu malo igrati s tim. Ništa, znači imamo ovo specijalan alat koji uđe znači tu dole u ove žljebove. To je kao neka stega, kontra stega u suštini, i sad kad okrećemo ovaj deo. Sad znači kad se... Ne može. Ok, znači kad okrećemo ovo, guramo klip dole do kraja, da resetujemo u krajnji položaj. Znači evo kako taj alat sad izgleda kad se izvadi. Suštini to adapter koji paše na klip. Znači, pokaži ljudima alat. Prosto jednostavna stvar, ovaj metal ulazi u kočenu tješta i onda se ovaj šraf koristi kao stega da se podupire od Ovo kočenog klješta, znači od ove viljuške, a vrh gura... Vrh ovog šrafa gura i okreće... Gura klip. Znači ovo je adapter koji gura klip unutra. Adapter za ova tri ovdje žljeba, ko što vidite na klipu. I u suštini gura i klip, daje, gura klip kad dole. I mjesta za nove pločice da se... Tako je. To je to u suštini, znači klip je sad sabijen do kraja. Sad ćemo da stavimo kočnice na disk, to je to. Znači, ok, senzor, znači sad šta je bitno, ovaj senzor mora da prođe kroz ovu rupu i onda tek možemo da vratimo kočina klješta na disk. To. Gledam. Ima ovaj jedan, znači kabel koji ide od senzora, on mora da ide na vrh. Znači to je to, sad je ovo vraćeno. Vratimo kabel od senzora ovdje.
on je bio ovdje, pa išao kroz ovu, pa išao ovdje dole, ali tako? Jel ovdje nije imalo ništa, samo je bio ovako. Da, samo to z... da, nema. I onda ovdje na šraf, brate, tako. Okay. Ali aj prvo da vratimo senzor u suštini. Sad, šta sad? Moramo da vratimo ova dva šrafa. Isti princip, znači sa ova dva ključa, da ne snimam to ponovo. Uglavnom, vidimo se posle kad namontiramo ovo. Ok, znači još jedna bitna stvar na kraju, nemojte zaboraviti samo ove kablove da vratite na mesto, jer je to kabel od ABS-a, tako da je vrlo bitno da bude na svom mestu. Opet ona tri nosača, tri žljeba. Ovaj treći malo, ok, to je to. Ok, i na kraju, pošto smo prvo ubacili u brake mod, sad, znači kad kliknete kontakt, već vam piše, znači, fitting position reached, exit fitting position with ok. Kliknete ok dugme na ovome i čujete kako rade, pozadnje možda i ne, nije ni bitno, uglavnom vrati se sve na svoje mjesto elektronski i to je to. Ugasi kontakt, ugasi sve i otvori vrata da izađemo iz servis moda. To je to. Aj sad hoćeš da nadrukaš kočnicu. Znači, to je to, nadruka se kočnica da dobije pritisak ponovo i to je to. Jel ima kočnicu? Sve ok, cool. To je to, poslije ćemo da ih razradimo na ulici, ali ajmo idemo na prednje sad. Hoćemo ga okrenemo, da imamo više svetla tamo. Ajde, kreni auto. Još jedan vrlo bitan detalj. Senzor za kočnice pozadi je na zadnjem desnom točku, a mislim da je za prednje točkove na prednjem levom točku. To ćemo sada potvrditi. Ok, znači potvrdili smo, ipak nije, znači oba senzora su sa desne strane, na zadnjem desnom i na prednjem desnom točku. Dok je kod BMW-a sedmice, na auto od mog burazera, mislim da je na zadnjem desnom i na prednjem levom. Tako da, eto, znači kod Mercedesa je sve sa desne strane. Znači imaju senzori samo na jednom točku, znači na jednom pozadi i na jednom napred, nemaju na sva četiri. Bar kod ovog modela, možda je AMG verzija ima na sva četiri, pošto znam da na nekim BMW M modelima senzori su na sva četiri točka. Ništa, ljudi, prednje kočnice kako se menjaju, lakše su nego zadnje, znači već smo skinuli točak, kao što vidite, skidamo senzor. Senzor, isti princip, znači podigne se ova mala žičica ovdje i izvuče se senzor. I on je ovdje zakačen na pločicu, to ćemo posle da skinemo. Šta sad trebamo da izvučemo ova dva pina? Izvuku se kao ovamo i treba da skinemo ovaj senzor. Senzor u stvari. Sad, šta treba da uradimo je da izvučemo pinove. Pinovi imaju sigurnosnu žičicu pozadi koju treba izvući, i ona je ovdje. Uzmem šraciger. Ok, znači ovdje se gurne, povuče se ovamo i izvuče se iz ovih pinova. Evo, bacit ću sad sliku da vidite kako ta žica koja je u stvari, to je sigurnosna žica koja drži ova dva pina, kako izgleda pozadi, i čisto vidite, poslije ću vam objasniti kako se opet ubacuje nazad, zato što je malo je komplikovano naći tu odgovarajući ugao i ne vidite ništa iza, tako da lakše ako imate stubnu dizalicu pa podignete auto, ovako je malo teže, ali opet nije nemoguće, tako da lagano. I onda pinove samo iščukate ovam. Ok, drugi ovdje. Ajde. Ok, sad ću. Ah.
ovdje ispod auta, naći ćemo posle. Ok. E, u suštini sad treba da izvučemo pločice, pločice živače kroz ovo. Da. Ali prvo ćemo morati da izvučemo senzor. Senzor se samo ovako iščupa. A, možemo da ga koristimo ponovo, ovaj smo sačuvali, međutim stavit ću novi. Svaki slučaj. Hoćeš isto alatku za širenje. To, a, može, daj. E, ništa, znači ovaj alat je definitivno obavezan, znači mora da se ima ovako nešto da bi mogli sad pločice da se rašire i da bi mogli da ih izvučemo napolje, znači bukvalno se izlače kao diskete. Ok, sad kad smo malo raširili, znači to, ko što vidite, pločice imaju lufta i sad jedino što treba da se uradi je bukvalno ovako da se izvuče kod disketa. Ko što vidite, pločice su u očinom stanju, gledajte, raspala se, znači slomila se bukvalno. Da krajnje vreme bilo da se menjaju. E sad, nemoj da vadiš obe, brate. Resetuj pinove prvo tamo s one strane. Gdje je ova pločica? Samo reci... Bolje. Sad klipovi kako se resetuju je... Bukvalno stavite neki ovako metalni deo i samo napravite polugu i evo on upadne odmah unutra. To je manje više to. A donje? Donje isto, isti princip. To je to. Evo ispod ti sad gornji. Sad ti je gornji zleteo se. Sad, šta je fora kod ovog dela? Znači, fora je da pokrijete, uzmete neki komad nečega i pokrijete oba klipa u isto vreme i onda napravite tu polugu kako bi oba klipa gurali kao unutra istovremeno. A može čak i rukama, znači ja sam posle, nisam još te morao nikakav alat, nego sam ja čak posle zavukao bukvalno prste unutra i gurno oba klipa unutra i vrlo lako su išlo nazad, znači u prvobitan položaj, tako da nije bilo toliko teško u suštini. To je to, znači raširili smo one klipove unutra i bukvalno nova pločica naleže ovako. E sad trebamo da stavimo senzor. Novi senzor. Ok, novi senzor, znači ide ovako, ubaci se u rupicu ovdje i pritisne se dozgo i to je to. Ok, ide čekić. Znači idemo malo po malo. Nemoj tu senzor. Mislim da bi to bilo to. Ok. Ista priča i s ovom sad, znači ovo je stara pločica. Znači, vrlo bitna stvar, bacili smo i drugu pločicu, imali smo malo poteškoća, nisam vratio klipove do kraja, sad sam ih vratio. E sad, ovo je osigurač, znači na kraju što ide ovako, on mora da prođe kroz ovu rupu i kroz ovu ovdje rupu. E sad, šta je bitno kad vraćate, znači ove pinove, mora da nacentrirate rupe da budu ova da bude usmjerena blago ka gore, a ova da bude usmjerena blago ka dole. Znači da se bukvalno gađaju ovako. I onda kad se ubacu ova žičica da možda prođe kroz jednu i kroz drugu rupu i onda kroz treću ovdje, to je tačnije malo dole. Uglavnom, to je ceo princip. Ali pre toga moramo stavimo ovo i onda da provučemo ove osigurače. Eto, to je to. Znači ljudi, vratili smo osigurače, vratili smo ovaj metalni deo, vratili smo onaj osigurač što drži ove pinove. I vratili smo senzor, znači onaj šraf i stavili smo novi senzor i utakli ga ovdje i to je manje više to, znači bukvalno prosto jednostavno i upravo ste uštedili sebi bar jedno, koliko? $1000, možda i jače. To je to ljudi, vidimo se u sljedećem klipu, ćao! Eto ljudi, to je bilo sve za ovaj video, nadam se da se svidio, nadam se da sam bar nekom od vas promijenio način razmišljenja da ne morate svaki put da terate u servis, nego da ovakve neke proste stvari uvidite sami kod kuće ili kod prijatelja u garaži, kogod ima alat. Tako da, eto, nadam se da će vam spasiti malo para, jer jednostavno prosto je. Znači, ja sam bukvalno učio sve ovo za 3 sekunde na YouTube-u i bukvalno kroz sam rad vidite, kažem, šta ima smisla, šta nema smisla i bukvalno provalite sami šta treba da se skine prvo, šta drugo, kako treba da se vrate stvari i to je to.
Tako da, vrlo je lagano, nadam se da ćete vi moći promijeniti na vašim kolima pločice, bar ako ne i diskove. Tako da, eto, to je to. Vidimo se u nekom drugom videu. Ćao!